jednoj strani, 4, dupleks, sve. Na kafisa, tako se zove rubrika. Ja moram da stigam na to, kod tetke ću, nemoj sobi na kafi, kao da je moj sobi, stavim. I ja kao srkam kafu, one slikam. I kao na kafisa, Marija, razumeš? Radim na marketingu. Tetku neću da mi tetku slike, malo smešno radim. Jesi tetki sakomazi, jeli? Ne, on je tečni sakomazi. Tečni? Da, kad je teča bio balerin. Maren, ajde ovako, gledaj, ajde, zajebi tu priču, ajde ovako. Ovo prvo sve što smo radili, Neću. Ovo drugo... Neću. Radim za džabe. 19:20. Tebi počinje 19:00. Ako hoćeš da snimaš, snimaj! Ako hoćeš da se svađaš, meš stolicu pa se svađaj. Hoćeš da snimaš i da se svađaš. Ajde, studio onda! Ulazi u studio! Prepoznam možda, ovo je velika legenda 90-ih pop muzike Marijan Dević. Ajde malo samo... Ček. Pa evo, Marijan Dević! Pa Devil, ajde. Kaži bre, tako, brate, ono, brate, ne mogu, brate, Marijan Dević, jebote, ono, nikad čuo, brate. Ali pitaću Kevu i dedu, brate. Mada Keva sluša turbo folk, a deda ono Mikiju Vremović, a se Dević, ono, tako. Ja pričam, brate, da deda ima gramofu, brate. Ne. Majke mi moje, deda svake nedelje siđe dole u podrum, brate, pusti gramofon i sluša, ali pazi, brate, provalio ja, deda sluša i plače. Emotivac. Majke mi moje, ali imam bre poštovanja. Čekaj bre, jebote, pravi si toliko amatori. Najboljih godinama, mali, ajde. Gledajte si ono stazama revolucije, brate, ono računajte na nas, ono, novi fosili, jebote, a? Jesi se izduo sad, istreskao malo? Ajde, sedi, molim da završi, ajmo. Moram biti jak, da bih prihvatio to, pa da vrata otvorim za neka nova svitanja. Ko brod u boci putujem, a neću stići nikak... Primi moje savče. Da su branili tvoj most, možda bi preživjeli, brate.